Ivana, mogu ja da ti odgovorim na to pitanje? Razumem šta hoćeš da ga pitaš, zašto nije ustao i ja rekao da... Ja mislim da i on vrlo dobro razume, ali možeš. Zna on uživa kad meni drugi napadi, ali to je neka druga priča. Daću primer. Znam, i meni je bilo krivo, ja sam ga pogledala kako se okrenuo i čuti, meni je bilo krivo, ne mora, onda uzre, meni ne treba advokat. Ali meni je bilo krivo zato što on vrlo dobro zna kakva sam ja i krivo mi je što nije ustao i rekao bar mi neku rečenicu čisto ono da kaže nešto. Jer recimo primjer kada je on, kad su njega optuživali kako je on nasilnik i nešto, ja sam mogla samo da čutim i tako dalje, ja sam ustala i rekla ne, on nije nasilnik prema ženama sigurno i dala sam ono, i tekako dobro odbrano za njega, nisam morala jer jednostavno osjećam da to neka moja dužnost jer ja ga najbolje poznajem od svih ovdje. Tako da potpuno razumem zašto se te pitala, meni je bilo isto krivo što nije ništa rekao, dobro, ne treba mi advokat. Dobro, ja sam džubre, što nisam ustala. Šta te odora,